Eto, zato volim televiziju. Čas si u skadarli, čas u studiju. Arsene, odavno se rešavam da ti kažem nešto vrlo važno. Nisi našao baš trenutak, ali ajde, o čemu se radi? Hoću da ti kažem da ti vrlo dobro pevaš. Mogao si mi to i posle reći. A ne, teo sam pred svedocima. Uostalom tako misle svi. Pardon. A? O, jedan tako ne misli. Ko to? Neki Frank Sinatra. Što reče? Frank Sinatra. Ime mi ništa ne govori tebi. Bez Veznjaković. Ne slušaj mi da ostavimo šalu, ajde da počnemo. A ne, ti si gost, čekam tvoj znak. Znači ja. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Španjolci kažu si, Francuzi, oui, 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 naturellement. Svaki Njemac kaže ja natürlich, a kod nas se kaže aha. Da li voliš, pitam ja, ne kaže ona da. Bar kad bi htjela po naši kratko da kaže ne, ta uvek kaže